2004. godine je predsednik opštine Niška Banja, a predao je i listu sa svojim koalicijnim partnerima za predstojeće izbore. Na prošlim izborima je u imenu liste bilo njegovo ime, a koliko to doprinosi dobrom rezultatu, s kim je sada u koaliciji i kakvi su planovi za Nišku Banju u narednom periodu, razgovaramo sa Zoranom Vidanovićem, predsednikom opštine Niška Banja i potpredsednikom Srpske narodne partije. Gospodine Vidanoviću, dobrodošli u Južne Veste. Hvala vam na pozivu, drago mi je, istina prvi put, ja mislim ne i zadnji put da sam gost ove vaše gledane emisije. Ja mislim isto da neće biti zadnji svakako. Evo za početak, govorili smo malo i u svojoj najavi sam rekao o izbornim listama, predstojećim izborima i tako dalje. Zašto vašeg imena nema? Prošle godine, to je 2012. je bilo Zoran Vidanović u imenu liste, sada toga nema. Da, ja samo ako mogu odgovoriti svakako na pitanje da otklonim par nepreciznosti koje su se pojavile. Znači, lista koja se zove Banja pobeđuje nije koaliciona lista. To je lista koju smo zbog formalno-pravnih razloga morali da nazovemo grupa građana. Ja bih pre rekao to je pokret. Pokret koji na narednim izborima ne zavisi ni od imena, ni od prezimena, ni od naziva liste, ni od nosioca liste, koji zavisi od naroda. Da li narod, da li meštani Niške Banje, opštine Niška Banja, žele samostalnu, pravu opštinu ili žele da nastave agoniju kakvu smo imali u prethodnim godinama. Ja sam od 2004. uvek bio nosioc liste. Nosioc liste znači da sam bio u nazivu liste, znači 2004. je bilo normalno jer smo birali prvi put i zadnji put gradonačelnika i predsednika opštine na ime, zašto se ja zdušno svim srcem zalažem od kad sam u ovom političkom životu Srbije, ali to očigledno mnogim moćnicima i političkim aparatnicima ne odgovara. To sam radio i 2008. naziv liste, moje ime je bilo ispred partije koju sam tada predstavljao i zastupao, to sam radio i 2012. 2016. je po mnogo čemu posebna godina. Ovo je godina kada nijedno ime u Niškoj Banji nije vredno cilja koji hoćemo da ostvarimo. Cilj je, kažem, Banja pobeđuje, ali ne pobeđuje u političkom smislu, nego Banja u egzistencijalnom smislu mora da pobedi. Banja mora da bude prava opština, samostalna opština, uvek Niška, nikako drugačije, jer smo mi Nišlije između ostalog, ali ne smemo sebi da dozvolimo luksuz, niti možemo više da gubimo vreme čekajući Niš. Svaka čast našem gradu, ali po meni naš grad ne ide u smeru i onom brzinom koliko je potrebno napred. Pričat ćemo i o tome, ali vratimo se na ovaj deo oko koalicije, zbog čega sam to stavio u svojoj najavi. Pojavila se informacija da su sa vama na listi ljudi iz Srpske napredne stranke, makar neki Absolutno. Njihov deo, pa zbog toga Absolutno. Prosto po logici stvari i deluje da je koalicija. Ko je sa vama zapravo na listi? Evo, da vam kažem, zaboravio sam još jedan kratak pod odgovor na pod pitanje. Ja sam jedan od osnivača Srpske narodne partije. Član sam predsjedništva, nisam potpredsjednik jer još uvijek nemamo potpredsjednike partije, ali mnogi to verovatno pretpostavljaju. Iz vaših usta u Božje uši, mislim, možda dođe i do toga, ali sam jedan od osnivača. Koalicija i koalicijni partneri. Ovde se stvarno radi o pokretu, a u pokretu stranačka pripadnost nije nešto što je opredeljujuće. Mi imamo na našoj listi ljude iz Srpske narodne partije, ljude iz Srpske napredne stranke, ljude iz demokratske, iz drugih partija, stranaka, znači apsolutno nam to nije bio primarni cilj. Nama nije bio cilj da podelimo kvote, ko će biti odbornik, ko će biti ne znam šta. U praznoj kući podele nema, a Niška Banja je skoro prazna kuća. Mi hoćemo da napravimo kuću, da obezbedimo sve ono što je neophodno za našu porodicu, za naše građane, pa tek onda da razgovaramo o imenima i o koalicijama. Ali takvo mišljenje izgleda nisu podelili svi članovi odbora Srpske napredne stranke u Niškoj Banji, pošto jedan deo je otišao samostalno i predao svoju listu. Svaka stranka, pa i Srpska napredna stranka, ima pravo, a Srpska napredna stranka, moram da vam kažem, ako nemate tu informaciju, ima i u statutu. U svom statutu ima da članovi Srpske napredne stranke mogu da na lokalne izbore izlaze i kao grupa građana. Mogu da izlaze i u drugim formama. Znači, to je njihovo statutarno pravo da se opredele da li će ići na listu koja se zove Srpska napredna stranka Aleksandar Vučić ili će ići na listu Banja pobeđuje. Ja nemam ništa protiv, iskreno, i mislim, ubeđen sam u to,
da Srbija mora da pobeđuje. Ko će pobediti u Srbiji ako ne Srbija? Ali istrojeno mislim da i Niš mora da pobeđuje tamo na lokalnim izborima za grad Niš. Isto mislim tako da je najnormalnije da na lokalnim izborima u Niškoj Banji Banja pobeđuje. Oni koji to nisu prepoznali, oni koji su spremni da pobedi stranka, partija, da pobedi grupa ljudi, a ne oni ljudi za koje se borite i za čije interese se borite, po meni imaju problem. Tempus is optimus arbiter, vreme će pokazati ko je u pravu. Ja sam ubeđen čvrsto u sve to da ne postoji ni Zoran Vidanović, ni jedno drugo ime koje je bitnije od interesa Niške Banje. Ako je neki cilj koji sam imao u svih ovih godina, nije bio cilj da postignem rekord u tome koliko ću puta biti predsednik gradske opštine, koja uzgled bude rečeno i nije opština. Samo se tako zove i to je jedan privid koji se stvara, politikanski privid, da bi se otklonila odgovornost od onih koji stvarno imaju vlast. A vlast je u gradu, vlast je u Republici. Vlast nije u gradskoj opštini Niška Banja, pa ni u drugim gradskim opštinama. Ali ako mi je nešto cilj i ambicija koju sam imao, znači ne da budem 3-4 puta izabran za predsjednika tog provizorijuma. Ali to da, se desilo. Ali se to dešava i da vam kažem iskreno, ja sam do sada uvek dobijao izbore. Nikad zbog partije, uvek zbog tih mojih komšija, prijatelja, meštana, jer se mi svi znamo i tamo ovde je teško baviti se politikanstvom i šarenim lažama. Izbore sam dobio u nedelju, od ponedeljka u naredne 4 godine sam ih gubio. I to je ono sa čim hoću da definitivno stanemo, da stavimo tačku, da kažemo dosta je. Ili ćemo biti prava opština i kao pravi predsednik prave opštine i saradnici njegovi da imamo pravo da, i mogućnost da stvarno nešto uradimo, a ne da tražim opravdanja da uz pomoć štapa i kanapa vezanih ruku i nogu probam da plivam u zmaticu. Šta konkretno to znači? Konkretno znači da neka opština Alibunar, neka opština Svilajnac, neka opština Babušnica, neka bilo koja od 167 opština koliko ih ima u Srbiji, ne zaslužuje bolji tretman nego što ima Niška Banja. Niška Banja i ima status, ako ste se bavili pravom, morate između ostalog i tim, zbog, ima status poslovno nesposobne osobe. Znači u pravnom prometu poslovno nesposobna osoba koja ima tutora, koja mora za svaki svoj postupak, za svaki svoj pokušaj da nešto uradi, da pita, da moli, da traži preko posrednika. A ti posrednici, iskreno da vam kažem, ovo je peta mislim, garnitura koja se menje što u Nišu, što u Srbiji, ta politička garnitura, oni svi imaju jedan običaj koji ja stvarno ne volim u Srbiji, zbog čega se mnogim ljudima u Srbiji politika ogadila, da jedno pričaju, drugo rade, treće misle. I, što je najgore, sve što pričaju kad su opozicija, sve rade kao vlast, kao i oni prethodni, a ponekad, Boga mi, i prevaziđu ih u tome. Drugim rečima, ovaj put, loša saradnja je bila sa svim tim garniturama vlasti u gradu. Ne, mogu da kažem da saradnja nikad nije bila na nivou na kakvom je trebala da bude. Saradnja između oca i njegovih sinova, odnosno njegove dece, a ja doživljavam grad Niš kao pater familijesa, kao nekog ko treba da nas vodi, kom trebamo svi da budemo ravnopravni, jednaki, nezavisno od toga da li je neko plav, žut, crn, crven, kakav već. E, to se nije desilo. Svako je hteo da kad dođe na vlast, a u Nišu ima dosta vlasti, dosta potencijala, dosta mogućnosti koje nisu iskorišćene u ovim godinama na najbolji način, je smatrao da će svoju snagu, svoju veličinu, svoju moć, svoju grandioznost te političke gromade tako rade, da demonstrira na opštini Niška Banja. Ama nemoj da pokazujem svoju snagu na svojim sinovima koji su slabiji od mene i koji zavise od mene. Kako demonstriraju na Niška pa Banja? Oni misle da je varijanta u prve 3 ili 2,5 godine varijanta što gore, to bolje. Što gore u Niškoj Banji, to ću ja više da pokažem da sam ja veliki gradonačelnik, veliki većnik, veliki direktor javnog preduzeća u Nišu. A onda, kad ih uhvati panika, kad vide da samo naprave odijum kod građana, umesto da naprave neke poene, i kad se kako se približavaju izbori, e onda oni okrenu naopačke. E onda počnu kao da budu hiperaktivni. Pa sve što nisu radili, počnu odjednom da rade. Sve što nisu od obećanja iz prethodnog perioda sproveli, sad ponovo reobećavaju, ponovo obećavaju. I ja sam to, evo, i građani preživljavam već, evo, skoro 20 godina. Ovaj put
molim i insistiram na tome, kad je u pitanju Republika Srbija, ja nemam dilemu šta nam je činiti. Kad je u pitanju grad Niš, isto tako nemam dilemu, verujte mi. Ali kad je u pitanju Niška banja, ovdje se radi o tome, hoćemo li da napravimo taj sudbonosni iskorak ili ćemo da ostanemo u sivilu, u kakvom živimo, u nedorečenom sistemu gdje mi uvek, ja se izvinjavam, ali uvek ispadnemo glupi u društvu posle izbora. Ovaj put ne. Ovaj put ćemo referendumski da izađemo na izbore i da kažemo ne Zoran Vidanović, ne SNS, ne SNP, ne bilo koja, koje je ime ili bilo koja stranka. Da li Niška banja samostalna opština, prava opština ili ne? Ako banja pobedi, a ja sam ubeđen u to da će pobediti, da će banjci pobediti, ne bilo ko, ne ni Beograđani, ne ni Nišlije, nego banjci, a imamo puno pravo da verujemo u to, zahvaljujući ljudima koji podržavaju ovu ideju svih ovih godina, onda ćemo sesti i razgovarati sa gradom. Grad Niš mora da ili bude pravi domaćin koji će da vodi svoju porodicu, a mi smo deo te porodice, ili da kaže, ljudi, izvolite, snalazite se, ne možemo da vam pomognemo, hvala vam na tome, ali još vam više hvala na tome što nite nam odmognete, a odmagali ste nam žestoko. Ja da vam ne nabrajam, jer nemamo dovoljno vremena, kratka je forma. Znači, glas za vašu opciju na izborima, lokalnim izborima u Banji, bit će glas za neko samostaljivanje Niške Banje. Glas za samostalnu opštinu Niška Banja i molim vas, meni stalno novinari, vi niste taj tip novinara, kažu, pa vi hoćete da se ocepite, pa vi ste secesionisti. Ljudi, reč secesionizam znači ocepljenje državne teritorije od jedne države. A nećemo ni da se ocepimo, a nećemo ni ocepljenje. Ocepljenje je jedan ružan pojam, mi hoćemo samo samostalnost. Jasno je, pojasnili ste malo pre u prethodnom odgovoru šta je tačno što vi želite. Rekli ste i u tom dugom izlaganju da ste preživljavali svašta prethodnih godina, a prošle godine ste preživjeli jedan pokušaj smene. Ja za sve ove godine, za ova koliko četiri mandata, svaki put imam ponajmanje dve smene, jednom na početku i jednom pred kraj mandata. I ja to očekujem i očekivao sam i ovaj put, ne spreman zbog toga što ću da izgubim krunu s glave i da izgubim, ne znam, fantastičnu fotelju koja daje privilegije, nego zbog toga što znam da oni koji dođu, ako dođu na taj način što im treba tuđa podrška za smenu čoveka koga je izabrao narod, teško da će onda moći bez tuđe podrške bilo šta da urade u Niškoj banji. Zbog toga nisam hteo da dozvolim smenu, ne zbog toga da pokažem da smo mi politički mudri, spremniji, odgovorniji, sposobniji nego neki drugi. I ovaj put je to krenulo od vrha, gradskog vrha, pa se to razgovaralo, dogovaralo, pritiskalo, ucenjivalo, obećavalo i na kraju je završilo kao što je završilo kada su to radile demokrate, kada su to radili socijalisti, kada su to radili radikali, kada su to radili pripadnici partije koje sam tad pripadao. Znači, sve smo to već prošli i da vam kažem, postoji jedna, ja ne znam, ja sam čovjek koji priča ono što misli i način na koji to priča možda je nekom prijemčiv, možda nekom nije. I ja stalno kažem mojim prijateljima, ljudi, najopasniji smo mi, kaže, zbog čega? Pa mi smo i tepani i tepali su nas. Znači, kod nas ne može se desiti ništa drugo. Znači, navikli smo na to da nas napadaju, navikli smo na to da nas biju, navikli smo na to da trpimo i neće nam se desiti ništa novo. E, ovaj put može da se desi nešto novo i ja svim srcem, svom silom navijam da to novo ne bude samo u Niškoj banji, da to novo bude i u Nišu. Da i u Nišu dođu ljudi za koje ja smem da garantujem da su ljudi koji će da iznesu teret i sve probleme ovog grada, da prvo stave... Koji su ti ljudi? Ja iskreno verujem da grupa ljudi koja je okupljena oko generala Mome Stojanovića, grupa ljudi zajedno sa Srđanom Aleksićem, grupa ljudi koji će imati prilike koliko u narednih nekoliko dana da se to obnarode, da se vidi, da su to ljudi koji sigurno imaju veći kapacitet, veći moralni i svakojaki drugačiji integritet, pa i profesionalni u krajnjoj liniji, nego ovo što nam se dešavalo do sada. Ako ništa drugo, a ono verujem da će se tu okupiti front ljudi, znači ne predstavnici jedne stranke, jedne partije, front ljudi koji će da shvati Niš više ne sme da bude u zapećku. Ja sam, stojim iza toga, da ako mi moramo da čekamo drugog sekretara, trećeg pomoćnika ministra,
naš gradonačelnik, da bi rešio problem sa deblokadom računa ili problem sa psima lutalicima ili sa ne znam čime, e, onda imamo strašan problem. Nišlije, ne gradonačelnik. Gradonačelnik može da moli, može da preti, može da primeni sve ono što ima u svom arsenalu od oružja koje ima do instrumenta, ali ne sme da čeka kod trećeg zamenika drugog pomoćnika. To ne sme sebi da dozvoli Niš, jer on predstavlja Niš. I kad se borite, verujte mi, ovo je kolektivni sport. I ovde, ko hoće da igra samostalno i da igra samo za sebe, taj nemoj da se hvata u ovo. Ovde građani Niša traže. Mi, građani Niša, meštani opštine Niška Banja, mi smo tu da budemo ne najlepši, ne najpametniji, nego najbolji servis i najbolje sluge tom gradu. Možda da budemo, to... da budemo samo, pošto smo došli do kraja, da budemo samo iskreni prema budućim glasačima u Banji. Da li je moguće da se posle izbora, ukoliko pređete cenzus i vi i Srpska napredna stranka, da dođe do saradnje? Saradnja sa Srpskom naprednom strankom je po meni, sa onom Srpskom naprednom strankom koju ja znam, koju ja poštujem, je izuzetna. To je, govorite verovatno o ovoj struju koju ste i podržali. Govorim o saradnji sa ja ljudima. Ja pitam za listu broj 2 u Niškoj Banji. Lista broj 2 je lista koja će morati da u periodu do izbora, a boga mi i posle izbora, da odluči šta joj je preče. Da li joj je preča majica, pa onda košulja, pa onda sako. Ako je preči sako, a ne majica, ako tako postavlja prioritete, onda nema saradnje. Ako pruže ruku, pružena ruka se ne odbija. Ako pruže ruku i ako hoće da podelimo odgovornost za ono što hoćemo da uradimo, a potrebno je mnogo i znanja i hrabrosti i snage i smelosti, da bi se to uradilo, dobro su došli. Hvala na gostovanju. Hvala vama. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stanković.